Dule, znali smo će biti teško, ali ovako teško ne, s obzirom da smo u jednom trenutku pobegli, imali veliku razliku, stigli su nas, radi se o veoma kvalitetnoj ekipi i ovo je velika pobeda. Tako je, znali smo da će biti teško, napravili smo neku razliku od 10-12 poena, nismo uspeli da je zadržimo napredak, jedna dobra kvalitetna ekipa, videli ste i sami, na kraju neizvesta završnica, dobili smo, hvala Bogu, čestito bi ovoj predivnoj publici koja nas je podrila od prvog do zadnjeg minuta i čestito bi svojim saigračima kao igračima